Kao i kod ljudi, tako i svaki pas ima svoju jedinstvenu, unikatnu priču. Ta priča nekada može biti tragična i tužna, a nekada može biti srećna. A u dosta slučajeva može biti kombinacija te dve. Moj današnji gost je pre svega borac. Pored toga što je inteligentan, veseo i energičan, on je takođe fenomen zato što nesreća koja se njemu dogodila ne samo da je preživeo, nego ga nije omela ni u jednom aspektu života. Moj današnji gost je Cojle, moj brat pre svega i naš zajednički otac Vladimir. Dobrodošli u prvu epizodu Dogfather podcasta. I dobrodošli u prvu zvaničnu epizodu Dogfather podcasta. Ja sam vaš gost i domaćin Mordekaj. Današnji gosti su prvi jubilarni naš zajednički otac Vladimir i moj brat Cojle. Dobro mi došli. Bolje te našli. Odlično. Borac koji je pomenut u uvodu videa, borac se najpre misli u najpozitivnijem smislu, a ne u smislu stereotipa koje važe za njegovu rasu, da odmah to sklonimo sa puta. I... gde si ti? I on je koza, a nije pas. Da. I da krenemo polako. Zašto Pitbull i zašto se baš odlučio za tu rasu? To je rasa koja mi se najviše sviđa od onih veselih 90-ih pa na vamo. Znači, od kad sam se sreo sa tom rasom, od kad sam je video, znači, osvojio me je svojom upornošću, odanošću, željom da ispuni svaku želju gospodaru, to je vlasniku. Ujedno i nežnošću. Nežnost, to je posebna priča. Da. To je posebna priča. To je pas koji mnogo voli ljude, koji čoveka nikada ne napada, čak nije za psa čuvara jer ne želi da čuva, on sa svakim voli da se igra. Da. Jedino što je ovako razvijen i sve to, pa se ljudi plaše njegovog izgleda, to je stereotip koji može da se razbija, ali mislim da to nije tema sad. Normalno. Se zove koji važi na kraju krajeva i za nekoliko još drugih rasa, zato što ljudi vole da se bave tako glupostima. Pa da. Vezuju. Nažalost, njegova rasa jeste pravljena za takve stvari, to je spravljena je da bude hrabar, jak, brz, izdržljiv i da ne odustaje. To je najbitnija karakteristika i sad kad se takvog psa, takvom psu od 25 do 30 kila da komanda, a on želi da ispuni volju svog vlasnika, on će da radi šta mu vlasnik kaže. Znači, vlasnik je kriv. Normalno, kao i za sve što nam je dato u životu, može da se upotrebi, a može da se zloupotrebi, tako i psi. Sljedeće pitanje, predrasude, donekle smo i odgovorili, ali eto, zvanično, predrasude za pita i mišljenje što neke rase zvanično zahtevaju zakonski da se nosi korpa, što se meni lično ne sviđa. Pa sve rase zahtevaju, znači od one najmanje do najveće rase pasa moraju da imaju korpu i da budu na povodcu. To sad što neko ne nosi. U principu to je više radi sigurnosti onih ljudi koji nemaju poverenja u psa. Onaj ko zna svog psa, on će ili mu nositi korpu ili neće. Ili će ga kontrolisati normalno. Povodac je obavezan, tu nema šta. Pa da. I da bi sprečili sada da priđe neki mali, da laje, da ga napada. A i zbog njegove bezbednosti tu. Upravo to. Da. Pošto obično su vlasnici ovih manjih rasa, više su nesavesni nego mi sa ovim većim rasama. Često su neodgovorni, to jest. Da, oni njih puštaju pod izgovorom neće on. Tako da eto, to je to. Pa, neće jer ne može, ali će da provocira. Pa da, on ne zna da ne može, on ide. Što opet do vlasnika, vraćamo se na prethodnu temu, nije do psa. Da. Psu je u prirodi da čuva teritoriju, da čuva vlasnika, da provocira na kraju krajeva ako treba. Svaka rasa je pravljena za nešto. Da. A u principu svaka rasa je napravljena kao ljubimac. Pre svega, da, kao prijatelj. Eto. To je to. I pojede me ludak. Imaš ti to nešto kažeš? Reći ti ono posle. Tako da se ja na ovu rasu čekao, eto. Od tih 90-ih kad sam ga vidio pa sve do mojih 50 godina kad sam ga uzeo za svoj rođendan. Ja, pa super. Da bi bio savestan i da bi pokazao da je to rasa koja je ljubimac, a ne... Da, definitivno su posebni, tu nema šta.
Da, u svem. Znači šta god radi, on radi do kraja. Da. I šta ga usmeriš. Zvali su ih i nani, dadilje. Aha, dadilje, da. Dadilje, nani, dadilje, vole decu, čuvali su imaju snimci, ono, kad čuvaju bebe. Da, čuvali su decu i to, tako da nije to čabe tako napravljeno. A, normalno. I kad god se vidi neki od naslova koji novinari vole da potenciraju po medijima, malo kad se samo zagrebe, ispostavi se uvek da je ljudska greška, da je isključivo ljudska greška. Ljudska greška i svaka neka glupost što se desi, naslov je mnogo jači, mnogo je mamurija ako napiše Pitbull. Ono neki čupavi avlijaner je izleteo i jurio pijano komšiju i napao ga je Pitbull, tako stoji naslov. Normalno. Da bi imao 20-30.000 više pregleda. Da, pa ko što se zove kad nešto... Jer da ga je neki Pitbull napao pijanog komšiju, taj pijani komšija ne bi bio više tu. Da. Eto, vidiš kako ovo je strašno. Dođi vam. Dođi vamo. Ajde. Ajde, lezi. Ajde, reci ti nešto. Što imate da izjavite? Da čujem. Uf. Tako je, jesi rekao? Kako će distoriti ovo? Da. Dobro, to je to. Pa da, a šta misliš, mislim ja lično znam, ali ajde i gledalcima da kažem, o kastraciji, sterilizaciji i ostalim pomodarstvima. Misliš na pse? Da, na pse. Sad rade i među ljudima to. Ne, pazi, Bog je stvorio tako da ja to ništa ne bi dirao. Da, igranje Boga to nikom ne ide u prilog. Pazi, od davnina, znači, zna se zašto su reproduktivni organi. Jedino je eventualno nešto ako je u medicinske svrhe. Da, to su izuzeci. I zdravstveno. Hoćeš ti da kažeš? Nećemo da kastriramo, ne boj se. Ne boj se, ti si muškarčina. Jedino ako u zdravstvene svrhe nešto mora da se uradi, onda u redu. Da, ali kao preventivno pod znacima navoda je glupo. Pa ne. Potpuno glupo. Pas ima svoj karakter i ti njega samo kad se zove kastracija možeš da mu, moje mišljenje, tako da mu ukloniš tu neku, da mu smanjiš želju za ženkom i ništa drugo, on ima svoj karakter i dalje. Jest. I zombiraju ih. Ima dosta pasa koji su ono ko zombi, postanu flegme i to nije više isti pas. Pa da, dobro, definitivno se promeni. Često puta se smiri malo, baš zato što se zove ta njegova agilnost i polazi od toga da juri za ženkama, da pošto je mali mužjak koji stalno voli tako da se mangupira. Ali nećemo mi to da diramo. Normalno, to se podrazumeva. To nećemo. To ja isto volim da poredim sa primjerom, pogotovo kad za ženke pričaju kao preventivno da ne bi dobila rak, pa onda preventivno amputiraj sebi ruku da ne daj Bože ne bi polomio nekad. Mislim. Pa dobro, pazi, imaš to se zove sada, ali u principu ako je dublja je tema, ali neko zdravo leglo, zdravo sve, ne bi trebalo da bude. Preventivno se ide na kontrole, ako si primeti onda se, kao i kod ljudi. Reaguje, da. Znaš šta sam još primetio da je postalo pomodarstvo kad smo već kod tog igranja Boga? Mačkama odstranjuju vrh kosti prsta da bi mu uklonili kandže. Što je meni bolesno. Mačkama trebaju kandže. Pazi, ako nećeš da ima kandže, onda uzmeš... Ne uzmeš mačku. Uzmeš miša, razumeš. Uzmeš psa. Da. Pa ima i on kandže. Ti se svi imaju, i miš ima. Pa dobro, da. Njima treba to za penjenje, za, mislim, glupost. No, da ne skrećemo previše sa teme, sljedeća tema je nemili događaj koji se dogodio početkom 2023. a to je Cojletova nesreća. Da. Kako je došlo do toga? Pa na livadi na kojoj smo stalno izlazimo, velika livada, daleko je od ulice, znači ono, bezbedno, širok pogled, mogu da ga pustim i da gledam, da ne naiđe neki drugi pas koji može da ga isprovocira. Tu sam ga pušta, tu se on istrči, dođe na komandu i sve to, međutim, pojavi se vrana. Ništa šta, izvodim ga na veliku livadu gde je velika livada gde nema blizu puteva i automobila i tu ga jedino puštam. Osmotrim sve, livada je pregledna, mogu da gledam ako nam neko prilazi, tako da je to bezbedno, jedino bezbednije je u okruženom prostoru, gde ga posle tog događaja jedino i puštam. Da. U zatvorenom prostoru za pse ga uvedem, pustim ga, on se istrči i miram se. Šta se desilo? Igrao se sve fino, pojavi se vrana. On voli da juri vrane. Vrana ga je provocirala, počela da leti ka njemu nisko i da leti u brišućem letu, onako 1 metar, 2 iznad zemlje. On je pojurio za njom preko livade ko besan i ona ga je vozila i sada da je ne mogu da kažem da ih 100%, ali 80% vrana je njega, videla je auto i letela je pravo ispred auta. Jedan jedini auto prolazio u 10 minuta. 150 metara je pretrčao. Na moju komandu, kad sam vikao, kad sam vidio šta će se desiti, stani, on je počeo da koči, nije uspio, izleti pred auto, gde da ga udari.
koji je vozio. Sve se dešava, desilo se kod obdaništa gde 30 treba da se ide, gde da je išao preko 60. Da je išao 30, ne bi mu ništa vratno bilo. Da je išao 30, on je trčao isto ko besan i onda ta dve sile kad se udare. Ništa, udario ga deda, on je pao, ležao je, ja sam ga pokupio, odneo sam ga kod veterinara, reanimirali smo ga, sat vremena je bio na kiseoniku i na infuziji, da se povrati prvo. I šta mu se desilo? Desilo mu se da mu je polomljena zadnja butna kost skroz po 90 stepeni i na prednjoj nozi u ramenu taj glavni nerv za nogu mu je pukao. Butna kost ima je štanglu. Godinu dana, izvađena je štangla, da kažemo da se noga 75% do 85% vratila zadnja, a prednja je ostala ovakva. I to ne može da se povrati. Idemo razne vežbe, vežbamo kod ovih naših najboljih doktora, što na veterinarcu, što u klinici gde je operisan. Da. Međutim, veterinara, to je to. Tako da on u principu borac je i voli da se igra, da juri i on može i tako sa tom nogom isto. Pa da, jedino što se meni čini da mu je uskraćeno što ne može da se penje po drveću. Ne može da skače na drveću. Pa da, najnormalnije i trči i skače i sve ostalo. Da. Pokušava on i da skoči na drvo i to, međutim ranije skako. Ustrči po 2,5 metra uz drvo. Da, drži se po 10-20 sekundi. Sad mu nećemo, kako se zove to, sad mu ne dozvoljava ni da pokušava da ne bi povredio je u zadnju nogu što mu je zacelalo. Da, to su baš teške stvari. Seća se posle operacije, kad je još bio šamućan od anestezije, tu mi ga baš žao bilo. To mi je baš teško bilo kad sam ga video. Mislim, svakom bi na kraju krajeva. Pa da, to je baš borba bila, dugo smo, baš smo se borili, i mi se zajedno svi. Da. Oko njega i on sam je bio borac i eto, boleo je sve to, 2 operacije. Vađenje, stavljanje štangle, 8 šrafova, vađenje štangle, silne injekcije, terapije, lekove. Da. Maltretiranja, ali eto, uz ljubav i volju za životom. Pa i Božju pomoć, izvuka se i sad je klipan razmaženi zato što je mango. Da. Zato što nam je žao da ga grdimo, da budemo strogi i sad smo ga razmazili, sad imamo jednu patofnu. Da. Ne imamo tog strašnog pitbulla, nego patofnu. Opasnić. Inače, to je cojele. Cojle, manojle. Cojle, ja sam manojle. I sledeće pitanje je malo, mislim, nije toliko teška tema, a to je parenje kod pitova, u smislu da su kod njih većinom čiste rase, za razliku od drugih rasa koje se dosta pare u srodstvu, kao što su, na primjer, husky. I šta ti misliš o tome? Pa, pazi, ne valja ni kod ljudi, ni kod pasa incest praviti, u svakom slučaju. Da, biološki gledano. Kod pasa se pravi to ako imaju 2 roditelja iz istog legla, dobrog porekla, i onda oni to upore radi dalje prodaje. Ali niko neće da zadrži tako psa. Normalno. Oni to naprave da bude lev pas, a sad što pas ili ima neku urođenu bolest ili neku manu, ili je blesav, ili iz incesta, to njih ne zanima. Oni važno da to su ti takozvani štanceri. Da, neljudski. Da bi ih prodavali što lepšeg psa, jer ti nemaš psihički profil, psihološki profil psa. Da, psihoanalizu. Pa da. Znači, to se tako radi, a može da ispadne ekstra dobar pas građan i sve to, može da ispadne i nakaza. Normalno. U većini slučaja. U svakom slučaju, kod pitova se to isto rade ljudi kad imaju ali manje, zato što pitovi nisu izložbeni psi, nisu uvaženi kao vrsta kod nas. Da, i gleda se sam kvalitet. Nisu uvaženi našem kinološkom društvu kao vrsta. Tako da ima... Sad mu je dosadno malo. Tako da ima raznih, kako se zove, raznih pitova i veličina i podvarijante. U stvari to je, ja to zovem pitoliki psi. Znači, ne mora on da bude ni čistokrvni, važno da je on dobar i ljubimac i zdrav. I da sluša ko što ovaj ne sluša. Da, u dosta slučajeva, ja mislim, i kao i kod ljudi, može da ta degeneracija preskoči jednu generaciju, da bude po znacima navoda normalan, ali uvijek postoji rizik da sledeća generacija... Kod incesta, da. Ima neki hendikep, nešto god. Da, to se jaše, ili otkažu bubrezi, ili... Neće jajca da se spuste. Pa i to, recimo, to sam čuo, su jedni od prvih znakova. Po karakteru postanu, blesavi, besni. Čuo sam da kod nekih pasa oči različitih boja umeju da ukazuju na to. Sad ne znam da li u 100% slučaja, ali sam čuo da je kao... Pa nije 100% slučajeva samo da se zbog toga dešava, ali može i to. Da. Nije da se zbog toga dešava, da se dešava uopšte tako. Kod nekih pasa je to u stvari učestalo, na primjer kod Haskija je normalno da kažemo. Nije to zbog incesta, nego da takvi su piksi. Ne bi znao, to kod pitova ne postoji, tako da... Ne, ja nisam vidio. Tako da se ne upućujem u to. Vidio sam pitove sa svetlo-plavim očima, što je meni isto malo sumnjivo, ali su mi lepe. Malo stafovi, malo pitovi, mešano. Da.
te pitolike vrste uopšte. Ko zna koja je to sve genetika umešana. Pa da, bitno je da je ovo autoktoni pančevac. A sledeće pitanje se zapravo nadovezuje poprilično na ovo, a to je imunitet, snaga i izdržljivost kod pita. Ko što mislim, on je čist primer. Od 1 do 10, 3 desetke. Da, 11. Pa ono, prilike od 1 do 10, 11 se On je razluk 11. To, da, na kvadrat. Ne, ima kako se zove, kaže, za pitove znaju ponekad neki pitovi da budu alergični na razne zona, na piletinu i tako, ali to se sve reguliše tako ishranom, tako da u principu nema mnogo stvari koje njima fali. Da, nisam vidio da je neki pit ono kilav, da se često nešto razboljeva, da ne kažem da ih nema, verovatno ima pojedinaca, ali generalno kao rasa... Pa ima, ali kako se zove, to je opet ono, kako se zove, desi se u svakoj rasi, kao i kod ljudi. A i fizički je dokazao da je neka druga rasa najverovatnije ne bi preživao to što mu se desilo. Da, taj udarac da je malo slabiji bio i manji ne bi preživao to. Da. Čak nevezano i za veličinu rasa, imaš ti većih pasa koji su onako... Nevezano, baš samo za njegovu čvrstinu, izdržljivost i posle kad se oporavi, u toku oporavka za njegovu volju, on je želeo. On se generalno od svega toga relativno brzo oporavio, to je ozbiljna trauma. Kako ne, njemu je noga po 90 stepeni bila slomljena. Jezivo, to je jezivo. On je podosno mogao. Da. Dok je bila slomljena pre operacije. To su strašne stvari. Tako da to su ljudi iskorišćavali, tu njegovu izdržljivost, to vam kaže... Zloupotrebljavali. Sad da ti kažem, kažu ljudi, pit ne osjeća bol. Da, pit osjeća bol. Ko što svi osjeća. Koji što svaki pas osjeća bol. Ima možda malo manju toleranciju prema bolu ili može veći bol da izdrži, ali sigurno osjeća bol. I ko to kaže, taj nema pojma o pitovima. Da. Ili da mu se hvata grč u vilice, ne. Ne hvata mu se grč u vilici, nego je samo opet njegova volja kad skoči, kad ugriza, hoće da visi nešto, on drži zato, nema tu grča. Da, neće da pusti. Nema grča, to je najveća glupost koju sam ja čuo, da ima grč u vilici. On jeste drži, neće da pusti, ali nije zato što ima grč u vilici. Da, bilo bi po njega opasno da ima grč. Nego zato što mu je takav karakter. Da. I zato što ima snažan ugriz. Tako da, stvar ono kao da... Sad ne znam što sam te okaži. Šta sam ti prvo rekao? Pa za imunitet, za izdržljivost, da ne bi drugi pas preživao, sigurno to. To da. To za grč i to, kao kod pita, to je isto ono. Više mit nego ono. Ne, glupost, pa tako što su i pričali, kao pitovi su opasni kao i za doge, ono kao raste im neka kost u glavi, onda mu pritiska mozak i on poludi, onda zna da skoči na gazdu. To nisam čuo, ali svašta ljudi pričaju. To su gluposti neviđene, kost u glavi. Strašno. Ništa bre, pas je stvoren za ono što jeste, stvoren da bude pas, najbolji čovjek, bude prijatelj, čuvar, ovčar, juriš, ono, zavisi kog psa imaš. Da, kolega u nekim slučajima, na pašnjaku, ovo ono. Pravo to. Da. U svakom slučaju, u našem slučaju je on naš drugar. I brat. Brother. Brother from another mother. Yes. A sledeće pitanje je istorija same rase, kako je nastala, gde... Pazi, pit je nastao, ne znam, u 19. veku, možda i ranije, u principu ljudi su krstili ovog engleskog buldoga i engleskog terijera. Da dobiju konstituciju i snagu buldoga i brzinu, izdržljivost, tvrdoglavost terijera. I dobrim ukrštanjem dobili su pitbull terijera. Pitbull je američki pitbull terijer, to se zove... Tamo su ga, da kažem, usavršili i razvili pravu rasu. Ali onaj osnovni, početni je bio u Engleskoj. Originalni, da. Pa, originalni, ali vrlo brzo je to prešlo i tamo. Pa da, jer je originalni bulldog u stvari iz engleski sajt. Da, i engleski terijer. I on. Mada, kako se zove, kao što iz rasi koje nazivamo bandog. Šta je bandog? Ukrštanje raznih tih mastifa i molosa sa pitovima i staffordima i onda kaže dobio sam bandog. Da, ogroman pas. Ili bordošku dogu sa pitom ili bilo kog mastifa sa pitom i onda dobijaju nazovi bandoga. To je pas koji ima znači veličinu ko pit na steroidima otprilike. Da, znači ozbiljna životinja. Da, ne pričamo samo o klasičnim pitbull terijerima, ne pričamo o ovim budževinama, sad bulima i ostalo to. Da, sad ima milion tih varijanata. Ima tih varijanti, ali to se zove, u to ne bi ulazio. Da. Buli, vidio sam ima neki latinoamerikanac, čini mi se što ih ima, ogromni su, bro, to... Ima onaj Hulk, da, ali to i kaže pitbull... Ko krava ogroman. A ja mislim da on ima više tu buldogovu liniju, vidim da onako teško diše, teško se kreće. Da. Nije za trčanje. Ma ne, nije, to je pas. Ali je ozbiljna zver.
ozbiljna i... Što se snage tiče. I samo to, mislim. Da. Ne znam, svrhu te car. Pa da. Ako će da ti bude ljubimac, ono. Normalno. Dobro, evo, pravo je. Evo ovako, posle kratkog predaha nastavljamo dalje sa pitanjima. 8. pitanje je po meni, se zove njihova srodna rasa, koja je meni odmah posle njih omiljena, a to su Bull Terrieri. Šta misliš o njima? Šta bi ovo? Ajde, poslije pitanje opet. Strašni pit. Nešto se bocnu sad, nešto sigurno. Pa nešto se bocnu. Da. Ništa. Sljedeće pitanje je o rasi koja je posle njih meni najdraža da kažemo, to su Bull Terrieri. Šta misliš o njima? Oni su meni ovako poprilično dragi, nisu naivni do duše, ali su mi... Bull Terrieri, meni su oni zanimljivi psi, da kažem simpatični. Da. Možda nisu odmah posle pitova, ali su mi vrlo simpatični psi. Jedino mi je žao što su im onoliko pravi Bull Terrier, onaj raniji je imao mnogo manju iskrivljenu njušku i sve to. Ličio na pita zapravo. Pa, na neki način. Donekle, da, ali dobro, eto, zanimljiv je pas, blaži je pas u svakom slučaju od ovog derana ovde. Da. Blaži su po naravi, dobri su ljubimci, kućni su ljubimci. Čuvari isto. Pa, čuvari, to su sve ljubimci. Može da bude čuvar, ali svaki pas je čuvar. Nećemo sad, ja ih ne bih tako svrstavao. Ne treba on mene da čuvam ja njega. Da. Tako da ne bojite se ne uvijeda pas nego vlasnik. Normalno. Za njih sam isto čuo brda nekih mitova, mislim, znači kad čuješ neki tako mit koji je toliko debilan da ti umiru moždane ćelije dok ga slušaš, a to je da, ne znam, Bull Terrieri, kao bilo je dosta slučajeva da kao napadaju vlasnika na spavanju, da napadaju vlasnika i... To sam ja čuo u moje vreme. Ne, to je takav debilizam. Kad sam bio tinejdžer, to je bila priča za nemačku dogu, isto. Eto, za njih nisam znao. Da... Kad osjeti da će da umre, da toliko voli vlasnika, da onda se zove ne može od ljubomare zakolje vlasnika. Da, Romeo i Julija, Ma, glupost. Idiotizam. Ne znam odakle ljudima to. Ne, to sad prvi put čujem za Bull Terriera. To sam ja za Bull Terriera čuo kao da ima poriv da napada vlasnika. Ne, debilizam. Da. Bull Terrier je otprilike sličnom idejom pravljen kao i Pitbull. Da, samo vjerojatno lokacijski drugačije. Posle su ga radi tih izložbi počeli da modifikuju i na kraju ispod tako kako jeste sa tom njuškom spuštenom. Ko zeka onako. Pa, ko presence, da mu je malo teško mu i da diše i u principu, eto, i malo su nežnije vrste, baš zato što su ih toliko kako se zove... Razvodnili Razvodnili su i toliko su hteli da naprave to neku specifičnu rasu i sa tom njuškom i uopšte sa telom i sa izgledom, da su Bull Terrieri dosta i bolešljivi, ima dosta bolešljivih pasa i genetski više nego kod pitova. Pitovi su otprilike jedna od najzahvalnijih rasa što se tiče tog održavanja i nege pasa. Snage, imuniteta i tako dalje. Pa da, pravi pitić, A pazi, po mojoj nekoj teoriji... Pravi pitić je ko Mile Kitić. Ha, i kraj priče. Po mojoj nekoj teoriji, sad ne mogu da tvrdim 100%, ali to mi je neki onako orijentir, Bull Terrierima ja mislim da su dosta pokvarili, po znacima navoda, i pigment, zato što ti kad pogledaš 70% njih su beli. Manje ih ima koji su brown, koji su crni, uglavnom su beli. Pa dobro, da, to je sve radi tih izložbi pravljeno, ali pravo ti kažem, ne ulazim ja u to. Da, to je sad već detalji. To je više zahtevna rasa za održavanje. Normalno. Što se vidi i kod veterinara, svaka intervencija neka, ne daj Bože, na Bull Terrieru košta 3 puta više nego na drugim psima. Da, nezahvalni su u tom smislu. Ma da, opet su ih ljudi, mnogo dobar pas, mnogo lep pas i poslušan i mio je i zanimljiv je i voli da se igra, voli da trči, da sve to, međutim, eto, ljudi da bi dobili tu pse za takmičenja, svašta Da, loše stvari. Svašta radi, da ne bi ja o tom. Čak su ga i smanjili vremenom, originalan Bull Terrier. Da, napravili su i mini sad, Bull Terriera. Tragikomedija, generalno. Džepna varijanta. Da. Ko što imaš u Kini, to su genetski, sad da ne skraćem previše s tema, ali to su isto taj neki genetski inženjering radili, napravili su prase veličine hrčka i to čuvaš ga ko ljubimca. Eto vidiš. Mislim, užas. Kako li je šum kod njega. Da, to. Za užinu. Sljedeće pitanje je,
je poprilično kontraverzno i odmah se ogradimo u negativnom smislu pitanja jer niko nas ne podržava, a to su borbe pasa. Kad je to počelo i zbog čega su to ljudi počeli da rade? Pa počelo je kad je pit napravljen. Da. Nećemo sada da pričamo gluposti. Ljudi su i napravili zato pit. Ukrstili su američkog buldoga koji ima snagu, razvijenje mišićavi i sve to, i ukrstili su tog engleskog terijera koji je okretan, brz, lud, ima volju, i kad se u tole dobro ukrsti dobije se pitbull. I ranije je bilo dozvoljeno. Prvo su i puštali, kako se zove, dok su bili bikovi, onda su puštali buldoge i pitbullove. Što isto nehumano, logično. Da, borba s bikovima, onda je to zabranjeno i onda su se prešli na borbu rasa. Opet je zabranjena, nažalost, to je ilegalno, to su uvuklo u sve sfere. Vlast, mafija, ovo, ono, to se čuvalo, pogotovo i kod nas pusti 90. godina, bilo je puno. Pa i sad kruže neke priče da ih ima, da sad ne preciziramo u kom delu grada. Ja sam isključio sam protiv toga, znači tu nemam, se zove, kompromis. Normalno. Znači, borbe pasa, kaže pas voli, ne voli pas da se bori, da se bije. Ti da ga baciš kog gladijatora, to je sve samo nehumano. Pas ne voli da se kolje. Da. Ako treba, klaće se, ali mislim ti da ga bacaš nekom neprirodan ambijent. Imaš psa koji su lovački psi, psi koji su ovčari, oni što se bore sa vukovima, oni bore se da zaštite stado ovaca, ovaj se bori da ulovi plen, te životinjski instinkti, a to da se on bori i da voli da se bori, kaže maše repom dok se bori, pa takav mu je sorta, nemaš on od sreće, nego eto. Da. Tako reaguje. A i po mom mišljenju to konkretno zamahanje repom, zato što ti ljudi, ajde uslovno rečeno ljudi, koji ih odgajaju za borbe, oni njih od kad se rode odgajaju za borbe i on maše repom jer on ne zna ni za šta bolje u suštini. Upravo to je njemu neka rekreacija na kraju krajeva, ono što kaže... Stil života. On je zatvoren, vezan je za drvo i spava u buretu na metar lanca i onda kad ga vodiš na neke vežbe i sve to, on je veseo, grdan. To je jedina razona da ono... Ko kad njega izvedeš u šetnju, on je veseo, zna kad ide u šetnju i njemu je super. On kaže daj šta daš, samo da nisam vezan i u buretu. Frižider. Njegova majka je iščupana iz borbe. Da, znam. Čovjek je držao vezano za drvo i spavala je u starom frižideru okrenutom naopako. I čovjek koji je vlasnik njegove majke vidio je i rekao je ona ide sa mnom. I uzo je i spije se sa mnom. Vidio sam, ona je prava pitica. Prava pitica i ono, prelepa i ko mačka, odmah počela da se između nogu umiljava. Da. A eto, ona je možda tih par procenata koji imaju sreće. Uglavnom imaju ljudi koji su protiv toga, imaju neka društva, neću njima sada pričam, koji se bore protiv toga. Opet je i to politizovano. Koji sve? Nema, kad se zove kako društvo, tako smo i mi. To je kakvi smo mi, tako nam je sve živo. Pa, direktno povezano. Da. I za kraj, ajde, nije toliko pitanje koliko je sama tema, to je grupa Pitbull Srbija, čiju zajednicu, evo, pozdravljamo svi. Da, pozdrav za grupu Pitbull Srbija. To je naša neformalna grupa Pitbull Srbija, koju, eto, ja sam član u toj grupi i ti si. Ja, svi smo. Da, to su isključivo samo ljubitelji te pitolike rase. Znači, zovemo je Pitbull Srbija, znači grupa ljubitelji pitbullova, Stafforda, mešanaca raznih, znači pitolikih pasa. Tačno. I bukvalno grupa samo se bavi time da izbacujemo slike naših ljubimaca u što čudnijim akcijama i pozama, da nam bude zanimljivo, menjamo iskustva, pričamo, imamo razne postove, pričamo o njihovom zdravlju, kako lečiti, šta raditi. Protiv lanca smo, znači da pas bude na lancu, na kratkom, protiv maltretiranja pasa, protiv borbi isključivo. Normalno. Ne primamo nikoga u grupu. Ko nije ispričao? Pa, ko hoće da to uvuče u priču, automatski se ostrani iz grupe i ignoriše se. Ili ovi što reklamiraju prodaju pasa, to isto? Nema nikakva prodaja pasa i to mi možemo da preporučimo ako znamo nekoga ko ima neko dobro leglo. Poklanjanje je po meni okej. Poklanjanje okej, ajde. Da, ali mi nismo ta grupa, to imaš na oglasima. Da. Poklanjanje, prodaje, na kraju krajeva imaš toliko azila gde možeš da usvojiš dobrog psa. Ima, azili su puni i pitova i Stafforda, ljudi uzmu i onda je zahtevno i oni ga ostave. Tako da, mi nismo grupa za prodaju, za štancovanje pasa, mi smo isključivo ljubitelji te rase i samo ljubitelji. Pohvalimo nekoga ako znamo da je neka dobra, ako se zove dobro leglo i sve to. To je ono između nas koga poznajemo, ali ako hoćeš da kupiš ideš na oglas. Tačno tako. U toj grupi ima mnogo lepih pasa, tako da kogod je ljubitelj nek se učlani
i na Instagramu i na Facebooku. Da, Pitbull Srbija, da. Pitbull Srbija, da, ima i na Veliki Instagramu i slovima na Facebooku. Znači, dobro došli ste. Ako ste miroljubivi i ljubitelji, dobro ste došli. Ako mislite da se raspitujete o borbama, o štancanju, o Nije za prodaji, vas. imate i drugih grupa, slobodno možete i tamo. Ima svega. Normalno. Tako da, to je to. Upoznaću ti sa drugim članovima, Naravno. upoznaću ti sa drugim ljubimcima, tako da, eto, nije ovo kraj snimanja. Naravno, bit će najvjerovatnije još ovakvih podcasta sa drugim članovima i sa drugim kucama. Isto zanimljive priče i tako dalje, životne, što seće, što ljudske. Tako da, hoću ti se zahvalim što si mi bio gost i tebi i Coilu. Čemu hvala tebi što si, eto, Pa možda... tu čast da budemo prvi. Naravno. Pa možda nekad napravimo još neku priču, vidjet ćemo. Napravit ćemo 101. emisiju. Da, hvala Bogu. Tako da, i hvala vama što ste gledali. Budite mi pozdravljeni, ostavite subscribe, nemojte se blamirate, like, komentar i ćao. I kako se zove njegov životni moto? Njegov životni moto, sad ćete vidjeti na kameri. Životni moto, evo ga na kameri, otprilike nešto slično je ovome što piše na leđima. Tako da, to je to, otprilike, ostavite nam zdravo, budite dobro, pozdravljam vas Coile, Manile i Godfather. Ne, Dogfather. Dogfather. Ali je za dogove Godfather. To je ta priča. Ajde, čao. Ajde,